Branislav Srećkov iz Majeva ima razlog da zadovoljno trlja ruke, jer osim prve ljubavi ima taj od ove godine još jednu, Simonidu. Ali ovu Simonidu, ovu pšenicu koju strasno ljubi, jer dala je na njegovoj njivi preko 9 tona po hektaru. Naravno da ovaj kratak uvod samo je poslužio da u ovoj svečarskoj priči puno tog lepog i kvalitetnog kada je proizvodnja pšenice u pitanju uvučemo u razgovor našeg domaćina. Žetva 2013. će ostati zapisana u istoriji proizvodnje pšenice, jer smatram i znam da unazad ne znam koliko godina nije ovakvih prinosa bilo. Ovo su vrhunski prinosi. Prinosi od 8,5-9 tona po hektaru su stvarno za poštovanje i respekt. Jeste li projektovali prinos? Kako da ne. Odrađeno je sve od samog početka, znači od pripreme zemljišta, đubrenja do same setve i zaštite, sve je bilo vrhunski odrađeno. Sa veoma kvalitetnim semenom, hemijom, kvalitetnom obradom, kvalitetnim kombiniranjem, sve je bilo vrhunski. Ove godine je bilo nepovoljno, malo nepovoljno proleće što se tiče pšenice. Međutim, potpuni je spoj bio obrade i izbora sorte, što je rezultiralo vrhunskim prinosima. Šta je neophodno bilo kada ste sve uradili da biste dobili ovaj prinos od 8-9 tona po hektaru? Neophodno je bilo uraditi analizu zemljišta na prvom mestu. To smo i uradili na proletos. Smo odradili analizu NMIL metodu i ustanovljeno je na ovoj parceli da je dovoljno 37 kg azota po hektaru, što znači da je zemljište bilo u odličnoj kondiciji. Svake godine ga održavamo, kvalitetno đubrivo se primenjuje, tako da tu s te strane nema gubitaka ni nekih promašaja. Zašto NS seme? NS seme isključivo zbog njenog kvaliteta, evo sada i prinos došao do izražaja. Ovih poslednjih godina tražili smo koji su najbolji, pojavljivali su se neke nove sorte, strane, međutim, opet se sve vratilo na NS. Imaju izuzetan kvalitet i prinos je ove godine pokazao da su rame uz rame sa svima ostalima. Šta ste sejali? Sejali smo Simonidu, ovo je već treća godina kako je koristim, iz godine u godinu sve bolje prinose dajem. I uveo sam prošle godine iz nove genetike, Natalija se zove, nju ćemo sutra da pokusimo da vidimo njene rezultate. Šta si ostvario prinos? Maksimalan prinos, govorim u jutrima, je 52 metrička centa po jednom katastarskom jutru, sorta Simonida. Ono što vas muči svakako je cena. Cena to muči ne samo mene, već sve nas proizvedjače. Trebalo bi društvo da je zahvalno što smo proizveli toliku veliku količinu pšenice, obezbedili hranu za celu državu, pa bio bi red da nam se malo revanšira društvo sa nekom solidnom cenom. Ne treba da to bude, ne znam, nešto veliko, ali da ne radimo na gubitak. Kolika bi cena bila onako da zadovolji apetite i vas, a i da ne bude pretjerano? Cena koštanja svog tog našeg posla, uloga je minimum nekih 20 dinara. Da ne bude neke akumulacije tu na 5-6%. Sve preko toga bi bilo poželjno. Branislav zna zašto radi, jer ova priča o poljoprivredi će s kolena na koleno. Naime, njegov sin učenik je poljoprivredne škole u Futogu, naslednik šampionskog hoda familije Srećkov iz Zmajeva. Pa nije, onako, naviku sam već. 2-3 godine radi s njim, šta ću, mora. Pa sad kad bih gledao moje drugare, ostaje ovako sa strane, ne znam. Hoće ostati na zemlji? Ja hoću. Znači jako puno što između ostalog akcija naše emisije koja traje više od deceniju, Sejmo domaće, daje izuzetne rezultate. To kažem s pravom jer i Srećkovi iz Zmajeva 100% su pobornici sortimenta Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad.